Kuvanje paradajza je najvažnija stavka u pripremi zimnice i isplati se samo ako imate svoj paradajz u bašti ili kupite sveže ceđeni sok. Ako sve moraš da kupiš, onda baš nije. Ako imaš nešto svoje, malo iskombinuješ pa bude jeftinije. Sečem ga, stavim u šerpu da se kuva na špored. Imam u Letnikovcu onaj veliki špored, to će loži. Provrije, propasiram, opet stavim da provrije i onako vruće, sipam sa levkom flaše i da trpam, kažu ko paradajz. Porodica Savić iz Stare Pazove već 25 godina snabdeva Pazovčane kvalitetnim paradajz sokom, a također i uslužno cedi takozvanu rajsku jabuku. Nekad se kuvalo pa se pasiralo i tu je trebalo mnogo vremena, sad je mnogo brže. U kadicoj prvoj se pere u prvoj vodi, onda se stavlja u drugu kadicu i seče se ono što nije za onaj koren. I ako ima neka flekica, to se sve očisti i pere se u drugoj vodi i stavlja se u mašinu koja melje. Ovamo se odvaja sok, a ovamo se odvaja koštica i semenke. Sveži paradajz sok možete kupiti za 60 dinara litar. Dovoljno je da ga kod kuće prokuvate, začinite, zatim flaširate. Domaći kuvani paradajz na pijaci košta 180 dinara, a industrijski u marketima oko 110 dinara po litru. Ovaj domaći, kažu, prava je vitaminska bomba i nema cenu.